Direktorka je rekla da ovaj deo najpre treba da bude završen. Dobro jutro. Kažem dobro jutro. Kako napreduju radovi? Koliko mi je direktorka rekla, najpre ovo treba se završi, je li tako? Tako. Na koliko smo procenta ovde? Do završetka rada ovo je Molim? Do 1. septembra je plan da se završi atrium i promena stolarije i proširivanje učionice.